Jer da li bi onda oni koristili nuklearno oružje, Amerikanci? To hoću da ti kažem. Znači, Iranci moraju da vode računa o tome da li bi time prešli prag na koji bi Amerikanci dejstvovali nuklearnim oružjem. To je ono što je nama nepoznato. Drugo, treba imati u vidu da mi sve ove naše analize radimo na osnovu javno dostupnih informacija. A da su glavne informacije nešto što je nama od očiju skriveno. Mi nemamo saznanja o pravom stanju stvari i šta se stvarno dešava. Ono što imamo na pojavnom, ja mogu da vidim da su Iranci, to možemo da konstatujemo, uradili ono što su rekli da će da urade, a to je da će dejstvovati po svim američkim bazama koje mogu da dovate. Sad, oni imaju i ovu jednu raketu koja je dometa 5000 km. Što znači da mogu da deluju po avijanu, po Bonstilu, Palermu, po Siciliji, po Korzici. Mogu da dejstvuju po bazama u Nemačkoj sa tom raketom. Sad vidjet ćemo kakav će razvoj situacije biti. Ovdje mi sad pokušavamo da dobijemo taj nekakav prvi kroki, što bi se reklo, prvu skicu događaja. Pa će se to sad narednih dana polako popunjavati, ne treba tu nešto previše istrčavati ni sa zaključcima, ali, znači, evo sad u razgovoru smo sami došli od tih nekoliko bitnih stvari. Da Amerikanci trpe gubitke, da su Iranci dejstvovali po svim bazama Bliskog istoka, da gubitak iranskog vojstva nije se odrazio na borbena dejstva iranske strane. I to su već dovoljna 3 lepa zaključka koja možemo da saopštimo publici.